Wow, ovo je novi izazov. Mala, srednja i ogromna hrana. Deca će dobijati hranu različitih veličina. Zadatak svakog je da pojede sve, bez obzira na veličinu hrane. Hajde da počnemo, bit će jako zabavno. Dakle, ovo je prva runda. Šta je Jess dobila? Mali komadić brokolija. Ne izgleda tako strašno. A Britney već ima veći brokoli. On je tako ružan. Ali to se ne može uporediti sa Dannyjevim brokolijem. On je ogroman. Oh my god. Jadan on. Ne zavidim mu. Smiri se. Okay. Ja sam spremna da budem prva. Hajde, Jess, uspećeš. Komadić je tako mali da je dovoljno par zaloga. Eto, vidiš, već si sve pojela. Da, to je bilo baš gadno. Nije mi dobro. Izvinite, prijatelji. Baš mi je žao. Britney, nastavi. Dobro. Britney, ti imaš veći brokoli. Kako ćeš sve to pojesti? Hajde, probaj da zagrizeš. Juuu. Po licu vidim da to nije tvoje povrće. Ljudi, ovo je stvarno gadno. Ja ovo više neću jesti. Nećete me naterati? Britney, kako to? Moraš sve da pojedeš do posljednje mrvice. Takva su pravila. Hajde, počni. Jedeš brokoli tako brzo? Svaka čast. Ali to nije sve. Hajde, nastavi. Odlično ti ide. Ostao je posljednji komadić. Moraš ga pojesti. Hajde, draga. Bingo. Ostalo je najteže. Progutati se ovo. Fuj, odvratno. Gotovo. Eto, uradila sam to. Jao, drugari, nije mi dobro, povratit ću. Treba mi pomoć. Britney, pažljivo, ovdje spava baka. Moraš to pre da rešiš problem. Glasni zvuci je mogu probuditi. O, ne. Samo ne bakino miljeni cvet. Ovo će biti teško sakriti. Brzo beži odavde. Dok se baka nije probudila. Ajuj, moram da idem. Ups. Jesi u redu? Da. Sada ti, hajde. Jao, stvarno? Ali ja još nisam spreman. Šta da smislim? Tačno. Pravit ću se da mi je loše. On misli da smo mi lude? Devojke, ti ne veru. Izvini, Danny, ali to neće uspeti. Morat ćeš da jedeš. Hajde, komadić po komadić. Jedi! Moraš! Ja sam se mučila, znači moraš i ti? Devojke, ti sigurno neće pomagati. One su svoje porcije već pojele. Hajde, ubrzaj se. Pa, kakav je ukus? Jel ti se sviđa, a? Jel me zavitlavate? Kako ovo može da se sviđa? Ovo je užasno. Ali, uspeo sam da pojedem sve. Ne mogu da verujem. Jao, sad je i meni postalo loše. Šta da radim? Devojke, morate pomoći Danny-u. Smislila sam. Hajde da zalepimo Danny usta. Onda će sve biti u redu. Da, hajde. Da li stvarno mislite da je to dobra ideja? Danny postaje sve zeleniji. On će sada eksplodirati. Pazite se. Ju. Od Danny je ostala samo odvratna sluz. Šta? Upsa. Kakav užas. Šta je ovog puta? Kakva mala kola. Divno. A Jess ima? Srednja flaša. Lepa je. A Britney je dobila ogromnu porciju. Neverovatno. Nikada nisam vidjela tako ogromne flaše. Dobro, hajde da počnemo. Danny, ti si prvi. Imaš tako malu flašu? Pa šta? Siguran sam da je ukusna. Sad ću probati. Pa, kakav je ukus? Ne znam, nisam ništa osjetio.
O, čekajte, osjećam nešto čudno. Jo, šta mi je s jezikom? Pogledajte, on sjaji. Baš si smiješan. Hajde, Jess, a ti? Da, sećam se. O, ovo je najlepša kola koju sam ikad pila. Blago meni, ups, nešto nije u redu. Izvinjavam se, drugari. Prestani! Šta si uradila? Drugari, što me tako gledate? Ne razumem. O, šta mi je sa licem? O ne, kakav užas! Izgledam ružno. Imam ideju. Moram da sklonim sve suvišno. Par dodira i eto, sad imam lepo roza šminku. Baš sam lepa, jel da? Dobro, na redu je Britney. Hajde. Baš me zanima kako će popiti sve to. Ne sumnjajte u mene, ja mogu sve. Dakle, treba mi velika slamčica. Probat ću svoju kolu. Wow, da! Ona je neverovatna. Znate šta? Imam ideju. Ne treba mi slamka. Ja ne mogu da dignem svoju kolu. Baš je teška. Denis, hoćeš da mi pomogneš? Molim te. Naravno, ja sam ja mogu sve. Ali gdje idemo? Eto, stigli smo. Što me gledaš? Hajde, sipaj kolu u bazen. Ozbiljno? O, to je super ideja. Sad ću da sipam sve unutra. Wow, koliko kole. Bazen je pun. Wow, lepota. Hvala ti puno. Ajde, idi odavde, dalje ću sama. Dakle, ulazim u bazen. To baš prija. Oduševljena sam. To je bila genijalna ideja. Ja sam kao na odmoru. Ogo, šta je to kod Jess? To je mali toalet. Sa Skittles bombonama. Zanimljivo. A šta dalje? Britney ima srednju WC šolju. Super. Dan je dobio ogromnu porciju. To je tako super. Sigurno je ukusno. Odlično. Dakle, Jess počinje. Ona već jedva čeka. Da, tako sam gladna. Sad ću probati. Kako ukusno. Obožavam ove bombone. A šta se dešava? Ups, Jessine usne sijaju. Postale su šarene. Super. Sada Jess ima najlepše usne. A šta će biti sa Britney kad pojede celu svoju porciju? Inače, ona je već smislila zanimljiv način. Da, ja ću sipati sve bombone na sto. Hajde. Tako je, uspela sam. A ovo mi ne treba. A sad ću rasporediti sve bombone po bojama. Aha, tako je. Wow, super ideja. Da, znam, sklonite se. Gotovo. A sada mogu pojesti to. Jedva čekam. Pogledajte šta imam. Koristit ću slamčicu. Ješću jednu boju za drugom. O, da. To je baš ukusno i brzo. Cool. Čekajte, šta mi se dešava? Wow, moja kosa postala crvena. Pitam se, a šta će biti posle zelene boje? Da vidimo. Poješću još i naranđaste. Opet nešto osjećam. Kosa mi je postala zelena i dobila sam naranđastu odeću. Okej. Onda ću sada pojesti ljubičaste bombone. A zatim roze. Još malo i eto, pomešala sam dve boje. Šta će se desiti? Wow, super! Pogledajte kako moćno izgledam. Wow, Britney, tako si lepa. Znam, Danny. Ajde, sad je tvoj red. Dobro.
Šta je bilo? Hoćemo i mi bombone? Jel možemo? Naravno da ne. To su moje bombone. Pa ješću sve sam. O, šta će biti sa njim? O, ne! Šta je bilo? Što se smijete? A? Ništa, pogledaj se. O ne! Postao sam klovn! To uopšte nije smiješno. A sad ćete probati žele sa mentosom, super! A mala porcija kod Denija. Srednja flaša je kod Britney. A Jess je dobila ogromnu porciju. Ona je veoma srećna. Halo, tu sam. Ja počinjem. Da. Sad ću iscediti žele i probati ga. Wow, izgleda baš lepo. A kakav je ukus? Da. To je tako osvežavajuće. Gledajte. Wow, nevjerovatno. Da. Hoću i ja tako. A dakle, skinuću poklopac i probati. Wow, to je zaista ukusno. Sviđa mi se. Probat ću još. Pitam se šta će biti. Wow, gledajte kako mogu. Sad imam ledeni dah. Ogo, ovdje je postalo baš hladno. Jel ti treba kapa i šal? A neka, hvala. Ja sam u redu. A mogu nastaviti da jedem? Iako počinjem da se smrzavam. Ali svakako ću nastaviti da jedem. Neću prestati. Baš mi je hladno. Još malo i postaćeš ledenica. Ups. Eto, već si sva u ledu. Ali, to je brzo prošlo. Super. Pošto je Britney već u redu, došao red na Jess. Pitam se kako ćeš sve to pojesti. Ne mogu da zamislim. Ups, preterala je sa snagom. Ups, izvinjavam se. Dakle, imam ideju. Gledajte, okrenut ću svoju flašu. Tako je. I iscedit ću žele. Je li uspelo? Prazno. Dobro, a šta ako pritisnem jače? Je li uspelo? Ajuj, prestani, više. Da vidimo, da, odlično mi ide. Sklonite ruke, ovo je samo za mene. Imam kašiku, sad ću probati malo. Ovo je baš ukusno. Nice. Da, ali ja sam se smrzla. Wow, Jess, i ti imaš ledeni dah. Kako super. O ne, Jess je izazvala sneg.